Dobar dan i dobrodošli. Nemam tako često priliku da razgovaram sa pripadnicama lepšeg pola u emisiji Tiket za vikend, a kada je takva situacija, jedva čekam da vidim šta će oni odigrati. Tako da ne dužimo, moj današnji gost je Dijana Čolović, TV Lice Arene Sport. Ćao Diksi, dobrodošla. Ćao Jovana, bolje te našla, baš mi je drago što smo se... Moje prvo pitanje je... Da, sreli smo se, dogovorile za ovo druženje. Moje prvo pitanje je da ja tebe nikad nisam videla sastavljaš tiket, tako da da li si ti neki prikriveni ovaj kladioničarski manijak ili... Ne, ja samo prepišem kada kolege na areni nešto zanimljivo, barem najave da će odigrati i onda se priča o tome kako to će biti dobitno i onda kažem ajde napravite mi neki tiket da ja to dobijem sigurno, znaš. I on, mislim, nikada mi nije pošlo za rukom, prepisala sam često. I bilo mi je krajnje uzbudljivo to da instaliram onu aplikaciju na telefonu, popratim tome obavesti kad je gol, nije gol i to. Ali ovaj, nikada se nije desilo da sam nešto prošla, pa nemam pojma. Možda sad bude sreća. Aha. Ajde da vidimo. Jurimo prvi dobitni tiket u emisiji Tiket za vikend i tvoj prvi dobitni tiket. Vidjet ćemo, da. A ti gubici, da li si nekad pala samo na jedan gol ili na jednu utakmicu ili su često... Da, tako jeste bilo. To je ono najgore moguće. Znaš, ovo ostalo kao da si promaši sve, ali kaže ti sve sam prepisala pa mi nije bilo toliko krivo kao nisu neki moji tipovi, da. I ni danas neće biti samo moji, to moram da ti otkrijem, jer ja sam išla sljedećom logikom. Prvo, kada me budu vidjeli, verovatno će svi ovi koji treba da prepišu reći ma šta, ona zna, ona je žensko, nema pojma tu sa životom. To obično tako ide i dalje, iako smo u sportu. I ja sam onda uradila sljedeću stvar. Od kolega koji prate određene lige, ja sam tražila da mi daju po jedan par. I kad sad sve to ukombinujemo, vidjet ćemo da li su oni bili znači uspešni. Razumeš, pomalo sam prepisala. Tako da... Znači, svaljujemo odgovornost na kolege sa Arena Samo ako ne prođem. Ako prođem, onda je moje. Eto. Mislim, moj uspeh, da. Prava ženska politika, odlično. Ajde da krenemo da sastavljamo tiket, pa ću te onda usput pitati još nešto. Može. To živo me zanima šta su kolege tipovali za mene. Evo, sad ću da ti kažem. Ali krenut ćemo od Italijana, tu ima više, mislim, simbolika. Ja sam, prva stvar koju sam krenula radim na areni, bila je italijanska liga, pregled Serie A. Ako nešto znaš, to znaš. Pa da, to znam, eto, tu mogu ja kao da se... Jesi rekla njima? Da. To je u redu. To je bio Amin i sve u redu. Minja Vukićević mi je, evo, ove predloge dao i ja sam se apsolutno sa njim složila. Fiorentina Juventus, dvojka. Aj prvo to da zapišemo, pa da ti ja tu kažem šta imam. Imaš i obrazloženje. Sve. Da, sve sam pripremila. Spremna, nemaš pojma. Naravno, šalim se. Samo jedna zanimljivost. Znači, nigde nema manje navijača Juventusa nego u Firenci. To je to ono što je možda interesantno. I često se u tom pregledu kola Serie A, pa i u najavi svašta nešto zanimljivo može čuti. To možete naravno pratiti na kanalima Arene Sport. Veliko rivalstvo je ovdje u pitanju. Pa eto, Minja i ja smo zato odabrali ovu utakmicu i to je to, igramo znači na Juventus. A druga utakmica je Italijana, Roma-Inter. Mislim da smo Roma-Inter stavili, da. Roma-Inter GG. Eto, to nam je bila kao druga opcija. Čoče, osjećam se kao da sam u školi. Čekaj samo dok se sve sastavi ovdje lepo. Dobro. Roma je sad ovog prošlog vikenda izgubila od Udinezea, očekivali 11. triumf u nizu, to se nije dogodilo, znači može biti tu iznenađenja svakakvih, ali dobro, GG3+, mislim da je to okej izbor, pa tako je kako je, vidjet ćemo, eto. Jel ti voliš kada ima mnogo golova ili kada bude neizvesna utakmica pa reši možda jedan ili dva gola? Pa sada zavisi. Dobro, uvijek je zanimljivije kada ima više pogodaka. Definitivno uvijek zanimljivije. Sada kada o tome pričamo i o ovim utakmicama koje recimo pratimo sa lica mesta, Superliga, to domaće prvenstvo, definitivno je uvijek interesantnije kada se tu može vidjeti mnogo pogodaka. Ali dobro, ume i ovako da bude često vrlo neizvjesno i vrlo zanimljivo. Kako može da bude dobra utakmica, a može. Može i takako, ali dobro. Eto, ovo smo odabrali i nadamo se da će biti ovako kako smo mi prognozirali. To bi bili Italijani. Znači dve utakmice. Time završamo sa italijanskom ligom. E, možemo sada pređemo na Belgijance. Nikola Radoče je stručnjak u našoj redakciji za prenose utakmica Belgijske lige. I on kaže ovako. Briž standard, veliki derbi X. Tako da igramo Briž standard X. To je dobra kvota sigurno. Tako je rekao. I ja moram da ga poslušam, a sada... Nešto je sad tu interesantno. Naprimjer, Nikola Radoče ne igra često kladionicu i oni
koji igraju, kažu da te naše kolege koje se ne klade često nikada ne umeju ništa da prognoziraju kako treba. Ali, evo, možda prilike i da Nikola sada pogodi kao i ja. Razumeš? Znači, ovo je sve nešto kao prvi put. Prvi put da Nikola pogodi. Možda baš bude sreća. Malo pre si pričala da Niko da sada u ovom tiketu nije da pogodi. E, vidjet ćemo, možda sad bude sreća, shvataš? Biće mnogo ovih iznenađenja ove nedelje. Ja pokušam prenesem tu pozitivnu energiju da bude tako, ali ko zna šta će biti. Ukoliko padnemo i u stvari, ukoliko mnogo nešto omašimo, više me nigde nemojte zvati. I druga utakmica Belgijanaca je Anderlecht Genk. Samo da vidim šta smo za Anderlecht Genk rekli. GG3+, da. Nikola je predložio da bude GG4+, ali koliko ja vidim u ponudi toga nema. Tako da, eto, stavit ćemo gde ovo. Gde pa... je 4+, pa, mora tako, biti 3+. Mora biti 3+, tako da... Dobro. Tako da, to je to. A šta ti voliš da gledaš od fudbala? Koje lige su ti, osim Italijana? Francuzi su mi, u principu, okej. Okay. Naša liga? Pa dobro, naša naravno, da. Našu volim i našu najviše pratim prosto prvenstveno zbog posla, onda i ovako. Nekako svih ovih godina koliko smo na terenu, svi mi koji radimo izjave, jeste. I onda prosto nekako ti uslovljava, a u stvari navikneš se više i čak i zavoliš da nekada odeš i pogledaš, pa i ukoliko ne radite prenos, u principu stvarno najviše Superligu Srbije. Eto. Dobro. Je li nam ostalo još neki? E, ostali su nam Australijanci. Dobro. Da. Melbourne Victory, Western Sydney Wanderers, Cats. To je predložio Boban Stefanović. On posebno pažljivo prati Australijance. Posveđeno je. Prati, da, Australijance. I eto, on smatra da će ovo biti ishod koji sam navela. Imali smo mi tu još neke predloge, pa možda evo nekom prilika da čuje, ajde, to nećemo stavljati na ovaj tiket, ovo je već dovoljno parova i kvota je dovoljna, ali na primjer waterpolo Triglav regionalna liga, isto sadrže Arena Sport, Primorac Crvena zvezda, oni igraju petak od 8:15, predlog je da se igra eto na Primorac, to možda može bude zanimljivo. I kolega koji itekako prati rukomet, Sreta Rašković, je rekao Barcelona, Meškov, Brest, više golova. Pa eto, to ja nisam uvrstila na ovaj svoj tiket sada, ali možda gledalci mogu ukoliko požele da nam veruju. Možemo sada i da ih pozdravimo sve sa Arene Sport. Da. Pošto je to to. Da. Ja ću ti sada dati ovaj poklon koji mi dajemo, kompanija Mozart daje. Ove ostale ćeš stvačice videti kasnije, tako da spusti negde. A ovo što je sada bitno je što ćeš ti taj tiket odigrati za ovaj bonus. Dobro. Samo ga pokaži u kameru. To je to? I to je to. Ja ti želim mnogo sreći da ovo bude tvoj prvi dobitni tiket. Joj, da, jest. I ja želim sreću. Ajde, svima nama koji smo učestvovali zajedno u sastavljanju ovog tiketa. Da, da, ovog tiketa, jest. I nadam se da se vidimo. Rekla si, ako pogodiš, onda možemo opet da te očekujemo. Da, da, može. Ako ne, ništa od toga. Onda ćemo Lucky Six da... E, pa dobro, može. Neka druga igra samo. Da, da. Dobro. Sve smo se dogovorili. Srećno i vidimo se, nadam se, uskoro. Hvala. Ćao. Sad do kraja nedelje? Ne. Što niste poslali? Hvala. Meni ostaje samo da vas pozovem da se subscribe-ujete na naš YouTube kanal kako biste među prvima videli naše ekskluzivne materijale. A ako, ukoliko to učinite, možete osvojiti dres Tottenhema i bonuse za igru u kladionici. Do sledeće nedelje, veliki pozdrav!